la ciudad se llama Duc, Nuevo México el estado. Entre la gente mafiosa su fama se ha propagado, causa de una nueva droga que los gringos han creado. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Pravi fudbal. Dobrodošli u još jednu emisiju koja istražuje esenciju onoga što je ostalo u fudbalu u nižim ligama, pravu onu borbu, pravi onaj žar, što kaže žar na... usne ti, žar dajem ti, usne na dar. Jel to što kažu? Šta? Kako mislite, žar dajem ti, usne na dar? Mislim, to je pesma. Pjesmica jedna stara koju sam ja još pjevao kod dijete. A sad je samim tim bavit ćemo se nižim ligama, pravim fudbalom u nas. Sa nama u studiju je i naš današnji gost. Dobar dan, Branko. Dobro večer, dobro večer. Izvinite, dobar dan. To je čuveni Branko Borota. Čovjek koji iza sebe ima dugogodišnji staž u sportu. Fudbalski radnik, fudbalski bon vivan, sportski novinar, čovjek koji je pisao za Sprint, Sportske novosti, Start, dopisnik Tempa, je dopisnik Ljubljanskog dela. Ali i Zagreba. Dopisnik Ljubljanskog dela iz Zagreba, ako sam dobro razumio. Jeste. Dopisnik Ljubljanskog dela iz Zagreba. I pre nego što počnemo sa utakmicom današnjom, želeo sam nešto da vas pitam. Ono što je poznato, dugogodišnji ste bili saradnik osim Ivice. Osim Ivice bio sam saradnik Bore Milutinovića u Meksiku, jel? I dosta sam dugo tamo radio, šta ja znam, pa sam i... Hteo malo da pokažem... Vi ste danas zbog toga tako i obučeni. Jeste, tako. Malo da pokažem gledalcima, dragim mojim gledalcima. Ovo je inače meksička narodna nošnja muška iz oblasti Sinaloa. Inače, Kulakan je glavni grad i zanimljivo je da su oni svi. Dobro, ima vremena za Meksiko, ima vremena nedgo da mi pređemo na glavnu poslasticu ovog popodneva, na fudbal koji nas očekuje. Gledat ćemo skraćeni snimak derbi sredine tabele Sremske lige, Rudar Vrdnik, Hajduk Divoš. Rudar Vrdnik je domaćin, nalazi se na sredini tabele sa 23 boda, Hajduk iz Divoša nešto bolji, dva mesta iznad na tabeli sa 25 bodova. Na terenu nalazi se naš leteći reporter, Dado Bogdan. Dado, da li se čujemo? Halo, studio. Da, čujemo se, čujemo se. Pozdrav iz sunčanog Vrdnika, mesta na Fruškoj gori, nekada poznatog po rudnicima, a danas po banjskom turizmu. I te davne 1919. godine stigla je prva lopta u Vrdnik i tad je i oformljen klub koji do dan danas, eto, skoro čitavih 100 godina, nosi ime FK Rudar. Kao što vidite, tribine se polako pune, dan je prelep i očekujemo pravi fudbalski spektakl. Hvala! Evo, vidjeli ste. Dakle, tribine se polako pune. Očekuje se jedan odličan derbi susret, utakmica puna tempa, utakmica puna startova. Šta mislite, šta možemo očekivati od današnjeg susreta? Zanimljivo, meni su uvek, još dok sam bio igrač i aktivan u fudbalu, da kažem, poslije kao novinar, uvek su mi bili zanimljiviji ti mali derbi sredine tabele. Da. Mali derbi klubova koji nemaju mnogo da dobiju, nemaju mnogo ni da izgube. Da. Nego jednostavno je tu taj čisti, onaj čisti sport. I ja bi opet da naznač kakvog nema više u našoj Superligi. Evo, zanimljiv je podatak, vi od 95. niste otišli na prvu ligu da pogledaš. Tako je, nisam. I ja sam svima njima pokazao što ipak što kažu kod nas, jer ja neću da idem tamo da gledam ljude koji idu onako, padaju po terenu, koji se ne bore. Izvinjavamo se, Branko, imamo uključenje direktno sa terena. Dado Bogdan. Dado, možemo? Lolić Miroslav, trener FK Rudara, recite mi nešto o današnjoj utakmici, super je vreme, divan dan za fudbal. Pa, današnja utakmica, videli ste, došao nam je gost Hajduk iz Divoša, vrlo dobra ekipa. Tu smo u sredini tabele i mi i oni, trebali bi da bude dobra utakmica, nadam se da će gledalci uživati. Borit ćemo se, naravno, da pobedimo, to nam je cilj, vidit ćemo na kraju. Želim sreću i mojima momcima, također i gostima. Da. Eto, čuli ste Miro Lolić, stari izuzetni trener.
trener koji je bio u Jarku, Tsku i tako dalje, sada je u Vrdniku. Vrdnik, kao što vidimo, klub sa tradicijom. Tako je. Klub sa tradicijom, 1919. Ponikao klub koji je izrodio onog Cilinšeka, klub koji je izrodio neke igrače koji su zaboravljeni. Zaboravljeni na ovim pro. Ja bi istakao jaku tradiciju, da kaže Jugo Švaba, koji su radili Švabe, Volksdojčani. U Rudniku. Tako je, tako zvani Sasi. E pa njihovi, recimo, Štef Lidbarski, čuveni Štefan Lidbarski, otac onog Pjera Lidbarskog, svi pamtimo, sa izuzetno okruglim nogicama, mnezak mali. Recimo, eto, on je samo jedan od ljudi koji su ponekli na terenima pod Namanjskom djecu. Izvinite što vas prekidam, ali javljaju mi iz režije, imamo novo uključenje, direktno sa terena, Dado Bogdan, pa da čujemo. Dado, čujemo te. Sa nama je i Maričić, Rade, sekretar i pomoćni trener FK Hajduk iz Divoša. Tako, divan dan za utakmicu. Ma, jeste, divan je dan, a vidjet ćemo šta će ekipe pokazati na terenu. Vi imate šansu da se priključite gornjem delu tabele. Ajde, jel da sad je 19. kolo, ima 30 kola, ali mogli bi da uvatite ovom pobedom neki priključak, jel da krenete napred? Pa, jesenji deo prvenstva završili smo na petom mestu i kiksali smo prvo kolo na strani i sa ovom današnjom pobedom, ako bi uspeli, opet bi se priključili tu na peto mesto i to nam je cilj do petog mesta, to nam je cilj. Ovo je prva sezona fudbalskog Hajduka Divoša u Sremskoj ligi. Znači, uvijek smo bili tu međuopštinska liga, ovo je uspeh jednog malog mesta iz Srema, znači Sremska liga. Znači, a u budućnosti vidjet ćemo šta će da... Čuli ste Maričića, Maričić je prekaljeni fudbalski radnik, sa tim stavom, dakle, te ruke u džepu ovako sa... To se odmah vidi u startu da je... I baš pozdravljam što je rekao da su iz malog sremskog sela Divoša i uopšte male lige gde se igra srcem, gde se igra žarom, a ne kao, ponavljam, super ligi gde se za šaku evara, za šaku dolara uzima sve... Imamo uključenje na terenu Dado Bogdan. Javljaju mi iz režije. Ja, Branko, se izvinjavam, ja ću vas prekidati u toku emisije. Dado! Dobro, Stevane, moram da vas pitam, jeste laki na kartone? Ja više volim te neke engleske sudije i to i više volim da ih upozorim onako preventivno i to da im ukažem da kada idu nekako bezobzirno i to da ih upozorim pre nego što nastupi taj start i onda to jako utiče na njih, tako da ćemo voditi jednu utakmicu ovako u tom domenu i to. Uvreženo je mišljenje da je sudija područnih liga veoma rizičan posao, da se često dobijaju batine, jel da, i da moraju da imaju upaljenog fiću ili stojadina tu ispred zbog u slučaju bežanja. Da li je to istina? Znate šta, još nismo nikog istukli, a fiću još ne vozimo, tako da eto, nadam se da neće doći do toga. Hvala puno. Zanimljiva izjava, Grbatinić Stevan, sudija, glavni sudija ovog susreta. Ono što je zanimljivo, vi ga poznajete iz Adaševaca. Tako je, mislim, znam njegove više, šta ja znam, fin dečko, mogu da kažem, to je poštena jedna porodica. On je inače, ne bavi se ovim, ovo je njemu da kaže, hobiluk. On je inače PTT službenik. PTT službenik. Ili kako se kaže danas? Poštar na motoru. Tako je. I evo, pre nego što počne utakmica, kada smo već u priči o Meksiku, te vaše priče su čuvene po tome što postoji čitav niz anegdota koje se zasnivaju baš na vama. Vi ste jedan od glavnih aktera događaja u Meksiku, jer vi ste u dva navrata išli tamo. Tako je. Prvi put sa Ilijom Dukićem. Tako je, on je mene odveo kao mladog. A posle sa Borom Milutinovićem. Osim Ivice, ja sam i sa Borom Milutinovićem. Sa Borom Milutinovićem, jer ste bili savjetnik u štabu. I tehniko sam bio, da kažem, meksičke reprezentacije fudbalske. Vi ste u Meksiku čak izdali nekoliko knjiga. Pa ja sam tamo pokušao da spojim dve kulture, što kažu nespojivo u ono vreme, Jugoslaviju i Meksiko, tako da sam pisao o upotrebi tortilje ovde kod nas, a tamo o ćevapu u samoj tortilji. Jer ja sam kulinarski dosta bio jak i volio sam te začine. I njihove začine da je jako ljuto, da prži i ja sam to pokušao ovde, jer tortilja do nas se lako smota, dosta je zgodnio sam bića. Vi ste čak donosili to i na kviskoteku, nekadašnji čuveni kviz, ali nekih stvari ima što ne govore se svima. Ne bili Stevo Karapanđa, jer on je iz vašeg mesta, otprilike da je vaša majka. Pa tu je on, da kažem, širi reon kordune like, tu je i on. Tako da smo mi lako našli zajednički jezik, kao on bio kuhar u Esplanadi. Esplanada je bila u Zagrebu tad nešto što je... I počinje utakmica, hajde da sada vidimo ono što nas sve zanima. Počinje utakmica, igrači izlaze na teren, pa da pogledamo skraćeni snimak utakmice. Rudar, Vrdnik, Hajduk, Divoš. Evo, izlaze na teren. Dobro, mogo sam završiti. A dobro, nema veze, ne zanima ljude o kuvaru.
zaličnice, što ste izgledali. Dakle, Rudar su igrači u zelenom, a Hajduk iz Divoša imaju crne dresove. Vidimo kapitene, glavnog sudiju, igrači polako dolaze na centar i da kažemo odmah na početku sastave. Za Rudar će nastupiti na golu Močić Žarko, odbrambena linija Grujić, Lazar, Ninković, Miloš, Daničić, Vojislav i Santrač, Bojan. Sredina terena Bačić, Nikola, Krstić, Darko, Gravara, Marko i Stričević, Vladislav, koji će se ubacivati u napad i tu negde u špicu, da tako kažem, tehnički, ali možda ne baš u igri, bit će Višnjovski, Kristijan i Bojić, Miloje. Hajduk iz Divoša, na golu je Zeljković, Branislav, zatim tu su Simić, Jovanović, Abdurahmani, Suvadija, Režena, Dario, Stankić, Nenad, Pavlović, Dušan, Marković, Mladen, Lazić, Srđan i u samom špicu Alen Halilović i Zeljković, Vladimir. Najjače postave su, oba izveli najjače postave. Da. Treneri, da kažemo i top, to su Lolić, Miroslav i Krstić, Stevan, mogu da računaju obojica na najjače postave. Utakmicu će voditi glavni sudija Grbatinić Stevan. I ono što je zanimljivo, pomoćne sudije su Petrović Stefan i Petrović Rastko, dva brata iz Sremske Mitrovice, dva bliznaca iz Sremske Mitrovice. Mitrovački bliznaci. Tako Mitrovački bliznaci i po tome su čuveni, da kažem, u sportskom delu Sremske Mitrovice. Dakle, očekujemo izvođenje prvog udarca. Lopta pripada igračima u zelenom. Dakle, igračima Rudara iz Vrnika. Vidimo ovaj lep pejzaž. Tako je, mene malo podsjeća na čuveni stadion Rijeke, Skantridu. Jer je nekako u udolini, nema kamenja, ali je iznad tu gore. Dakle. Ovo je stadion, dakle, Podnobanjskog lečilišta. I ima gledalaca od prilike, kažu da se skupilo negde oko 1000-1500 vatrenih simpatizera oba kluba. Naravno, više ima navijača Rudara. Navijači Hajduka nisu mogli da dođu, autobus se pokvario negde gore kada su prelazili preko njega. Irišku, da. Standard, da kažem. Dobro, to bi trebalo rešiti, tu lakat krivinu, nekako rešiti. Nego da se vratimo dešavanjima na terenu. Dakle, u crnom su igrači Hajduka iz Divoša, oni napadaju sa desna na levo, a sa levo na desno u zeleno igrači Rudara iz Vrdnika. I vidimo odmah jednu akciju na početku. Vrdnik pokušava nešto da napravi. To je bio neki traljav šut. Biće to, čini mi se, korner. Prvi korner, da zapišemo i to čisto zbog statistike, ako ne zbog nečeg drugog. Mislim da je to prvi korner. Uobičajeno je da kornere kod njih izvodi Grujić. Grujić je alfa i omega, kapiten tima. Čovjek koji izvodi te sitne, precizne udarce, kažu da može da nabaci na trepavicu. Jeste ga gledali nekad ranije? Gledao sam ga dva puta, istina je to. Posjećamo na Bekema. Aha. I svoje vremeno Bugsbyjeve bebe, nekada, aha, da kažem... Nobby Styles, tako, kao Nobby Styles. Recimo, kao Nobby, mix Bekema i Nobby Styles. Dobro, znači ovaj korner je bio, da videli smo, neuspešan, bilo je to ubačeno. Međutim, puno igrača je tu bilo na terenu, ponovo korner. Pritisak je ovo, da kažem, u prvim minutima, pritisak Vrdnika, pritisak Rudara iz Vrdnika. Biće ovo, dakle, ponovljena, malte ne, gotovo identična situacija iz petog minuta. Ovo je sada... Prirodno je da domaćin pritisi odmah na početku. Naravno, da. Tresla se gora, rodio se miš. Mislim miš. Da, to je Ilija stalno govorio. Inače, vaš idol. Tako, Ilija Dukić je moj idol. Evo, nezgodno od starta. Da, bio je ovo lakat udarac, lakat u glavu. Pa je utakmica malo zaustavljena. Izgleda da je u nos. Da, ništa. Nastavit će igru. Igrač sa brojem 7, to je Pavlović Dušan, agilni Pavlović Dušan. Da vam kažem nešto. Zanimljivo, lep dan, gledalište puno. Evo ga Pavlović, oporavio se, dakle, Pavlović, ispratimo samo ovu akciju. Pavlović dodaje loptu, Pavlović nešto pokušava, Jovanović, Pavlović, da li ovo petom pokušava, međutim, uleće, go! Evo, 1-0. U 13. minutu, Abdurahmani u 13. minutu rešava ovo pogotkom. Zanimljivo, odmah na početku pada go. Tako je. Dugo nismo imali ovo, Branko, ja moram reći. Otvorila se ekipa Rudara. Ali obe prethodne utakmice iz X-a su išle. Tako je. Ako da kažem, kladioničar su žargonu. Ruka, igrač sa brojem 6. Evo, nismo imali vremena da ispratimo go. Bio je to zanimljiv šut, zanimljiv pogodak, vrlo precizno su odigrali, bila je to. Ali krenulo sve od Pavlovića, koji bi se hvatao za glavu minut ranije da bi pogodio akciju. Simić, Jovanović, Pavlović, Abdurahmani, Pavlović, Petaj, Abdurahmani je naletao i dao gol.
Da vidimo šta će sada da urade domaći igrači. Sad ćemo da vidimo šta će da urade domaći igrači. Ne predaje se Rudar, vidim da ima inicijativu, napadaju i dalje. Evo opet Grujić. Vidimo Grujića pored lopte. Standardno pored lopte. Grujić, ubačena lopta. Eto. Precizno, nedovoljno jako, odličan. Zeljković brani. Vrsni tehničar. Nije ovo bio problem za Zeljkovića, moram to reći. Nije ovo bio problem za Zeljkovića. Da vidimo dalje, utakmica se otvorila, sada je već, da kažem... Ljuti se Lolić, ima pravo da se ljuti na svoje igrače. Izgleda da igrači ga nisu poslušali ono što su dogovorili. No da vidimo... To je nezgodno sa igračima, ti njima možeš govoriti, ali ako se to ne sprovodi na terenu, nema. Naravno, pa šta, neće onda slušati. Eto. Da. Ruka. Po levoj strani neki pokušaj. Dobro, možda nije zaslužio, evo, kartona, možda nije zaslužio opomenu. Mene je delovalo ipak kao da je slučajno. Da, ruka u stelu. Misliš da nije Enac? Pa nije, jer mislim, on je slučajno kao Šamarčinu da je upalio loptu. Nije on sad, ali dobro, ajde. Ali kaže, mora biti iznad. Nije prirodno, kaže, držao ruku. I to je glupo pravilo da ja to ne mogu da shvatim. Šta je prirodno? Šta je prirodno držao ruku? Jebiš ga, da li nam? Ja sam imao sa mnom u NK Velebitu, je bio jedan čelar, on je držao ruku. Čelar bez ruke bio? Pa bez ruke on je moj cirkular odna rupa, kako ne bi znao čelara? Čuveni čelar. Ha, da. Dobro, idemo dalje da vidimo šta se dešava. I pogledajte kako visoko pritiskaju igrači Divoša. Pogledajte kako oni visoko rade pressing. Već na 20 metara od gola je pressing. I evo sada igrač sa 10. Ulazi Pavlović. Pavlović pokušava da doda nekom loptu, šansa ništa. Mogao je naletati. Bilo blizu, ali pribrano su se odbranili. Dao da je ovaj gol dao krila timu Hajduka i oni sad idu napred i grizu za to peto mesto na sve ili nešto. Neverovatno. Opet jedan nezgodan prekšao, opet hvatanje za glavu. Ako se po jutru dan poznaje, onda je povreda glave jednako goza. Ne razumijem. Marković je na zemlji, samo da kažem. Šta ako se po jutru dan poznaje? Pa ako je malo pre Pavlovića u glavu kod prvog gola. Aha, misliš, ako je... Ako sam, jel? Da, dobro. Jel često te male sitnice ti mogu dati uvid u utakmicu samo? I ponovo je ovo Pavlović. Pavlović je presekao loptu. Dodao do igrača sa brojem 9, to je Lazić. Lazić ubacio do Pavlovića i pogodak 2:0. Evo ga. Odličan udarac. Evo ga, prvo Pavlović. Prodisao je dobru igru. A onda zgodita. Na prvu tako se igra. Fudbalska. Nema spušta, nema štopanja u 16 metara. Ja to govorim našim igračima, a oni samo šutu. Oni gledaju u zemlju i broje pare ovi u reprezentaciji. Tako, sad ga završimo, pa ćemo posle ja i ti pričati. Odlična, odlična utakmica. Offside. Ovo je offside. Pomoćni sudija Petrović, čist offside, digao je zastavicu i dobro je procenio. Mater se bliznila dva puta, kamo je lepe sreće da je i treći put. Da vidimo dalje. Pokušavaju sada igrači Rudara, mada već je to da kažem. Već je to 2-0. Po srcu, što kažu. Gubiti 2-0 kući. Snaga. Gubiti 2-0 kući. Sad je voda u ušima. Sad je voda u ušima. Ponovo se. Ponovo se. Zaleteo se Lazić Srđan. Robusni Lazić Srđan. Podsjeća me malo na čuvenog Japa Stama. Da. Mislim, fizionomijom, jel? Da. I tako i zalete se. Pa ne može se on stati, zato on često u offside uđe, jer on ne može stati, jer ta inercija njega vuče. To se zove impuls, ja sam inače studirao fiziku, 2 godine sam završio, impuls masa puta ubrzanja. Da vidimo dalje, šta će biti. Samo korner, čini mi se. Korner za Crne, korner za Hajduk. Mali donese loša, bravo mali, jer nije zgodno i ovim dečacima oko gola penjati se na to brdo. Lako je bilo prošle nedelje u Ftogu, gde sve ravno i plastenik stoji iza. A ovdje se treba popeti. Podno banjskog lečilišta uvek je bilo zanimljivo. Uvek je bilo teško za omladince. Tako je, ali oku zanimljivo. Oku zanimljivo, ali teško za omladince. Ovo će biti korner treći po redu za Divoš. Međutim, brane se ovdje iskusno igrači Vrdnika. Ali napada, nasrće, hajde. Ponovo vraća na lopta sa brojem 6, Stankić. Stankić ubacuje, međutim, nekako su se odbranili igrači Rudara. I sada Rudar radi neku kontru. Lolić zabrinut i treba da bude. Lolić je zabrinut, ali da vam kažem, to je bio iskusan faul. Iskusan faul, sada šansa! Jo, kakva prilika sa brojem 4, Daničić, Vojso, o, kakva, moglo je lako biti 1-2. Morao je dati ovo Daničić. Moglo je lako biti 1-2, Stričević ga je proigrao vrhunski filigranski na petuparcu. Kako je ovo prošlo pored golmana Zeljkovića? Zeljković je mogao samo to da isprati.
Odlična, odlična akcija. Malo sreće za Hajduk. Evo, ako sada Hajduk stisne, možda, jer 2-0 kažu najopasniji rezultat. Lomi se utakmica, tako je. Na 2-0 je, opusti se, uđe tako voda u uši i onda ovi te stignu. Međutim, ja sa brojem 10, da li ovo šansa, brani golman. Gol. Sa brojem 10 stiže ponovo, ovo je Antlis proveo gol, kapite. Halilović, ali. Nema, iskusni prvotimac Hajduka iz Divoša. Da. Pospremio je to što kažu naše kolege. Pospremio je to u gol. Halilović je odlično ovo. Pogledajte koliko je on brži. To je to. Ali Močić je tu, Močić je tu dakle, napravio kiks. Recept stari u fudbalu, ako ne daš 100% šansu, sledi kazna. Tako i sledi kazna. Tako. Ja sam to 30 puta u Staroj Pazovi kući fudbala na predavanjima govorio, da. Nema predavanja, a oni evo, samo šansa, ponovo šansa i broje one novce njihove koje dobili. Halilović ponovo, pokušaj loba, odličan udarac. I vidi se da je Halilović brusio svoju formu. Ranije, prethodnih godina, u klubovima većim, u klubovima u kojima se ozbiljnije radilo, Halilović je izuzetno ovo sada pokušao da lobuje golmana Močića. Međutim, Močić se ovaj put, da kažem, malo iste, ali i Močić je kriv za treći gol. Dobro, delom jeste, ali s obzirom da je obrana Hanudara kiksala 38 u dva navrata pre toga. Minut, gubiti 3-0. Ajde, nije sve izgubio, 90 minuta se igra, nećemo... Nećemo da kaže da prejudiciramo Halilović. Pobednika. Halilović ubacuje, evo ga Pavlović ponovo, 4-0. Ovo je već sada. Možda je najbolji akter trenutno utakmice, 38. Pavlović. Minut, Pavlović za 4-0. Da vidim. Ona deca iza, samo sede i gledaju. Odličan udarac. I Pavlović je krunisao negde tu svoju odličnu predstavu, krunisao odlično. I drugim golom i svaka mu čast. Takvi igrači. I šta da kažemo posle viđena 4 gola? Šta da kažemo, tja, što kažu... Gde je bilo na Superligi, nije bilo u celom kolu 4 gola. Kako super, ja sam rekao 100 puta, ja to neću da gledam više i ne treba da, jel vidiš da... Evo sada šansa ponovo, evo sada šansa ponovo sa brojem 11, međutim sada se Močić, da kažem, dokazao, sada je Močić zaustavio Zeljkovića. Pogledaj taj žar kod Pavlovića, kod Halilovića. Da. Pogledaj malog Močića koji gubi 4-0, on se nije predao. Nije. On se nije predao. A ja kad golmanima pričam u kući fudbala na predavanjem, nema predavanja do kraja. On samo spuste glavu i broje one novce njihove što dobije od velike klubova. I koji ima koji broj telefona i da oni na telefon. Ajde, molim, i oni menadžeri kad bi... Ma dobro, nema veze sada. Da se vratimo na dešavanja na terenu. Mislim da pokušaće ipak domaći da naprave nešto. Nije ovo pozicija koju je Lolić, i čitav tim očekivao, ali pokušaće da naprave nešto. Op, pade igrač u šestestercu, međutim nije to bio sa brojem 4, pokušaj! Slab pokušaj, Daničić, Vojislava. Nekako su mi Daničić i Stričević, oni su mi onako najagilniji u domaćem timu. Evo ga Stričević, o kome sam govorio, Stričević šutira, brani ovo, odlično Zeljković. Mogao je da smanje Stričević, boga mi na 1-4. Šut! Ode u Vrbničku kulu lopta. Ode pod Vrbničku kulu lopta. Da ovako visok rezultat na strani Hajduka ne oslikava baš pravi odnos. Ne oslikava, vidimo da... Snaga na terenu. Iskoristili su svoje prilike momci u Crnoj. Uop! Ponovo, Halilović odlično, ima da kažem, taj fel spodnik. Ali ja kad vidim ove dečake, da oni sede iza gola, grickaju stamčicu, to smo i mi radili pred velikim igračima u ono vreme, pred Šekularcem, pred Mitićem. Da, jeste, to je za njih uživanje. Da vidimo sada borba na sredini terena, ponovo zeleni pritiskaju, ponovo Stričević proigra, odlično loptu je dao Stričević. Odlično, čist penal. Čist penal Zeljkovića i Zeljković mora biti sankcionisan žutim kartonom. Tako je ispravna odluka. Da li će to Grbatinić da učini? Sad ćemo da vidimo. Možda i opomena. Sam je rekao ovo da više voli engleski način suđenja. Ali ovo je zadnji igrač, pa nemoj pričati sad. Pa to je zadnji igrač, pa mora da ga sankcioniše. I evo, dobro sam i rekao. Ali mogu, jer ja sam sudija bio u nižim legama preko 15 godina. Nećemo biti robovi profesionalizma. Op, jeste, ma sve stoji, svaka si rekao, pravo si rekao. Bez obzira na start, tako se to vodi kao bez obzira na start. Sad vidim. Prođe 11 tera. Ja nisam vidio da je... Ne znam iz režije, da li... Ne znam da li je režija ostavila 11 tera.
Ne znam da vam kažem. Ja, ti se svađati, jer žuti karton mi je moći. Pa ja mislim, ne mogu da, kad ja sam bio, zaista sam učestvao u nekim... Da, ali ja, ti treba da gledaš, a ja da nabacujem komentar tebi na penaltikus. Dobra, evo, ti sve znaš, ti si... Stričević. Stričević je izvesti korner. Stričević je poznat po preciznom udarcu. Stričević na prvu stativu, do broja šest. Broj šest, to je Bačić Nikola. Bačić Nikola pokušava, ovo je šansa, odlična šansa sa brojem četiri. Ponovo Daničić je bio u prilici, međutim, ovaj put se istakao Zeljković. Odbranio je Zeljković 1-4 na poluvremenu. 1-4 na poluvremenu, odlična prikazana predstava, odlična igra. Zaista, ovo je odlična fudbalska predstava. Nismo očekivali ovakvo prvo poluvreme za njih. Tako je, slava fudbalu, što kažu, e, ovo je dan kad ti kažeš da se sve isplatilo. Sve treninzi, sve ono što smo gledali, a što nema u Superligi, danas se isplatilo. Hvala momcima iz Srema, hvala Rudaru iz Vrdnika, hvala Hajduku iz Divoša. Eto, te ja sam... Kiša, golova... Prava kiša golova, 1-4. Kiša golova, što kažu, jel, što me podsjetilo, dragi gledalci, na utakmici u Santos Laguna, Guadalajara. Tamo je bila kiša golova, kiša je padala, to je bilo nevjerojatno. Ja sam bio tehniko tad u Santosu iz Lagune. Neverovatno, mene su posle te utakmice neki ljudi obučeni u crno ubacili u kombi, neki sledbenici Azteka. Oni mene viču, ja sam volar za Azteka, ola, ola. Ja gledam onako, razumeš, savezano one usta, odvedoše me u jednu pećinu. Iznad, gore stadiona Tenochtitlan, pa još gore iznad. I unutra se njih skupilo, oni su sledbenici Azteka, prinose ljudske žrtve, bodu se noževima, razumeš? Da. I kako mi je pričao taj neki mali glavni sveštenik, viče Kalima, Kalima i ovako mi prema srcu. Ja se mislim šta Halima, ono Jorge Campos golman, El Chapulin mali. Pa ne, kažem ja njemu, El Chapulin, hola, soj tu, jer to je kao isto ti. On kaže, Borota, to si ti, soj tu, ne Borota, hola. Nemojte me zezati. I tako me pustiš. Znači, i šta, ništa nije bilo, jel? Oni drugi su, da kažem... Pa dobro, to je tako i da kažem. Kod njih je to tako. Sledbenici zmije, keca, korkle. Ne smaram ja sad ljude sa meksičkim sektom. Uglavnom, meni je dobro bilo. Baš nezanimljivo je sekta te njihove. Jesu oni šta su? Pravoslavnog. Pravoslavno opredeljene katolici. Imaju Hristosa, šta su oni? 97% su oni katolici. Ali ovo je nešto drugo, to je pernata zmija, keca, katol. Da ti ne pričam sad, ljuske žete zlate. Kao svedoci što kod nas, pa on je odele. Pa nije, na taj sličan način. Svedoci su pseudo-hrišćanska sreća. Javlja nam se sa terena da prekinemo ovu priču. Dado Bogdan, Dado, da li se čujemo, razgovara sa nekim od aktera derbija. Alen Halilović je jedan od strelaca u prvom polu vremenu. Haliloviću, kako komentarišeš, igra vam je sjajna, mislim, za sad, ali možete održiti taj tempo do kraja? Dobro smo ušli u utakmicu, dobro igramo i mislim da nema problema da ćemo pobediti na kraju. Kratko, ali jasno, Halilović kaže, dobro smo ušli. Mislim, odlično ste ušli u utakmicu, bolje, jer je 1-4. Ne znam da li može bolje. Ne može bolje. Svaki 5 plus prvo poluvreme, što ovi što igre u kladionicu znaju šta ja govorim. 5 plus prvo poluvreme. Trud koji se na kraju ova plotio, jel? A, kažite mi, Branko, da porazgovaramo malo ozbiljno, evo pre nego što počne drugo poluvreme, to možda bi mlađi gledaoci voleli da znaju koji su vaši fudbalski uzori. Ko je onaj kome se vi divite? Ko je onaj koji je obeležio vaše detinjstvo, da kažem? A teško je reći. Milane, mnogi su tutnjali zelenim terenima, jel, dragi gledalci? Ali meni je, možda, sad ne bi da ispadne opet ja, ali Ilija Dukić je meni ostao kao jedan koji je... Dobro. Mislim, jer tu raznovrsnost igračku, tu jednu svestranost, to nije viđeno ni pre, ni posle njega, da on, evo, samo jedan primjer, dragi gledalci, on je u Meksiku najprije bio libero, zadnji znači igrač odbrane, a posle u Kolumbiji u Čirinom Independiente Medellin igraju poziciju špica. U dva navrata u kupu bio najbolji strelac, a počeo je, samo evo, da kažem, vidimo, samo ja se izvinjavam, ja se izvinjavam, Branko, molim te, prekini. Molim te, Ili Dukiću, evo da vidimo samo... Valderramo nisam spomenuo kako je mali Valderramo. Evo, pogodak koji nismo videli, javljaju mi iz režije, to je taj penal. To je taj penal za 1-4, 42. minut. Stričević je proigrao Daničića, greši golman Zeljković, ruši igrača, dobija žuti karton, to smo sve videli, ali kazneni udarac Grujića i Grujić smanjuje na 1-4. Grujić iskusno kao i uvek, dakle, on izvodi sve prekide. On je sličan, možda...
po svom stilu Iliji Dukiću, da se vratimo. Nije, ni sličan nije Iliji Dukić, Grujić, ni malo. Ja pokušavam da kažem za Valderamu, za Asprilju nešto da ti kažem, jer to ljudi vole, jer da su bile kolumbijske veličine, a ponikli od Ilije Dukića, razumeš, uzim ga, a ti meni Grujić, pa Grujić, pa što, dobro Grujić, nek je dao, šta iz penala, kapiten. Kreće drugo poluvreme, da vidimo šta se dešavalo, da li su domaći uspeli da stignu 1:4, kako se kretao dalje rezultat, skraćeni snimak nas očekuje, pa da pogledamo. Kako možeš tako biti? Ja te dovedem u emisiju. Evo izmena, odmah izmena na početku. Ulazi Radosavljević sa brojem 17, korpulentni Radosavljević ulazi u Hajduk iz Divoša. Otprilike, negde sredina terena se pojačava, otprilike ja razumem i trenera iz Divoša, on hoće da zadrži ovaj rezultat i ja ciljam da će se oni opredeliti na čuvanje svoga gola i možda kontranapade. Ono što očekujemo je konstantni pritisak domaćih, konstantni pritisak Rudara iz Vrdnika, kako bi, ako ništa drugo, barem smanjili poraz od 1:4. Ali ne zna se, fudbal je okrugao, fudbal je naduvan, fudbal je, kad ga šutneš, ne znaš gde će otići, ako baš nisi precizan, i fudbal može da odredi da bude možda i 4:4. Šta mislite vi, Branko? Nemoj se ljutiti. Šut je ovo bio, o, odličan šut, ali sudija je ranije prekinuo utakmicu. To je opet Halilović. Ne treba da se ljutite na mene, ja sam rekao samo da, ako sam i uporedio, a posle ćemo razgovarati. Nisam. U kafiću dole. Da vidimo, evo, ponovo šansa, napadaju crni i ovo je prekršaj. Prekršaj je ovo za goste. Prekršaj. Ali sportska ruka tako pružena. I treba da bude u Pavlović. Da vam kažem, Pavlović mi je najagilniji. Ja ne znam, evo, i Halilović. Pavlović izdvojio, ali možda više čak Pavlović, jer je bio asistent kod prvog gola. Strela dva gola. Neverovatno koliko taj momak trči po terenu. I svi su se tu sada ima, skupili. Je, ne znam o čemu igrači iz Rudara su se skupili. Znaju da Halilović ima precizan i oštar šut. Biće ovde sigurno ili živi zid, iako je daleko od gola. Pokušaće da ga ometaju. Ne treba na ga ometaju. Ne treba. Još uvek svađaju, naše nije, sudije, pogotovo Grbatinić, Steva, nema sprej, nema dezodorans. Ne valja se. Kako zovu, nema onaj dezodorans da obeleži. Još uvijek u nižnim ligama. Dobro, nema dezodoransa, tako je, to se iz Engleske dovozi. Čudi me da UEFA im nije dala kao pomoć, ispomoć. Ako u kući fudbala stoji, pored gola. U kući fudbala, da ja sam bio u Špajzi. Ja sam vidio. Stoji 40 dezodoransa tih za obeležavanje. Vidio sam ja to. Mjesto ja to stoji. Što im to ne deli? Ja pitao, što ne delite ovo ljudi? Jer ja sam mučko, ja sam gledao rok trajanja. To je sve prošlo rok trajanja, druže moj. Nemoj pričati. Neverovatno. Ponovo je ovo lopta za domaće. Domaći navijači već polako odlaze sa terena. Još je ostao koji ima semenke. Ali očekuju možda i oni da će uspjeti. I ovo je ponovo šut! Ovo je odličan! Ovo je. Ako nije Pavlović, sjeti mi nokat. To je šut iz daljine. Nisam video ko je šutirao, ali Močić se istakao. Ako nije Pavlović, sjeti mi nokat. Ovo je iz daljine bio jak udarac. Močić se istakao. Boga mi, moglo je biti 5-1. Šta ti kažeš? Moglo je biti 5-1. Da. Da vidimo dalje, zeleni ponovo kombinuju, pokušavaju nešto, nema, jel ovo je to, jel ovo je, nema tu, vidite vidimo. Kao da se izgubio. Pogledajte, ja pa stava. Evo, nema ovoga, druže, vrat se nazad, mali s bradom. Nema potrebe za ti, mali s bradom, mogos i dobro je prošao. Dobro je, Boga mi prošao, jer ovaj, nema potrebe se gurati, nema se potrebe svađati, momci, svi ste Sremska liga, svi ste Sremci. Neka pruže ruku jedan drugom i neka nastave utakmicu kao da se ništa nije desilo. Jovanča, sudija vodi utakmicu, suvereno vlada. Razgovara, terenom. Ne daje kartone kad ne treba. Tako je. Neprimetan. Tako ne, je. Kao da ga nema na terenu. E, jedino, to je pravi sudija. Pravi, ali jedino mi je žao sprej da mu kao Kolinda. Da mu nije sprej dat iz kao kuće. Kao sudija Kolinda, što je bio neka ćelavi, sećaš se Italijan, Kolinda. Kolina, ti treba malo više da gledaš ovaj zvanični fudbal. Ti nećeš od 95. Yes, Kolina. Ti se zarekao 95. da nećeš više. Mene čudi da ipak vratio bi se na dezodorans, popularni sprej, kako ga nazivaju, da mu nisu dali. Ali evo da uputimo apel preko naših gledalaca i naših prijatelja. Šuti ga. Evo, fair. Da li je ovo osveta? Da li je ovo mala, slatka osveta? Slučajno prihvata to. Ali žuti karton je tu. Odlično. Opet bih rekao, slučajno je, ali je oštro i zaslužuje karton.
bez obzira na start, ja sam bio sudija, pa znam. Dobro, sad ja verujem da Hajduk iz Divoša odgovaram ovo malo razvlačenje igre. Pa oni namerno razvlače se. Više prekršaja, odlazi vreme. Tako je. Njima rezultat igra, oni su u priključku za to svoje peto mjesto. Da, oni sada ništa, oni će tamo malo da razvlače utakmicu. Pokušat će domaći nešto da urade, da li je ovo glava za domaća, pokušaj šutak, glavom Stričević. Stričević je stigao, Stričević ubacuje, brani golman Zeljković. Ali ne sme se svest fudbal na jednu ekipu. Rudar treba da odgovori tim izazovima i da krene svim snagama napred. Na svom terenu nemaju šta izgubiti. Da. Nemoj šta izgubiti, Loliću, ako evo, me čuješ, kormena. Ako se ovo prenosi i tamo, ja ne znam da li su satelitske veze. Nema ako... ovdje satelitskih veza, ovo je skraćeni snimak. Da. Kore, rispade, lopta iz ruke, naleteo je ovdje sa brojem 11, Bojić Miloje. Pokušao je Bojić nešto dure, vraća na lopta nazad. Pokušat će ponovo, igrač sa brojem 3 ubacuje loptu nazad. Stagilni Stričević uzime loptu, pokušaj ovo šuta, ništa. Ostaje 1-4 i sada napad imaju crni. Opa, ponovo je preseče napad. Rudar pokušava da stigne do gola. Stričević, ništa. Raščistili su to odbrano. Tačno kako sam ja malo pre rekao. Čim se malo potrudi, sledi nagrada. Sredi ono što je u fudbalu, Ciporek sam gradio. I ovo je, da kažem, slika i prilika do sadašnjeg toka utakmice. Ponovo su pritisli. Nije dobro igra. To što ali vidim. Pritiskaju oni jadni, ali nema tu završnog pasa. Nema, možda i dva završna pasa. Nema, fali ta veza sredine terena. Evo, mali, nemoj mali blizu Siporeksa, ako su gradili Siporeksom, nevalja ima azbesta unutra. Kako je nos istresao, Bačić, ovo je čuda. Bravo, Bačić. Volim to da vidim nižim ligama. Bačić zna da je stresa, stvarno, mislim. Ubačaj Bačića, korner je ovo sedmi po redu, ovo je negde 56. minut sa brojem 11, šutira. Vredno zapažaja. Bojić Mile, ali neprecizno. Ovo je već treća, četvrta šansa domaćeg tima, treća, četvrta šansa Rudara. Jednostavno, nema završnice. To je kao kad ti sad sa, ne znam, da odvideš, ono što ste rekli da kažem, žensku u krevet završnice. I ona da će, razumijem. Žensku, razumijem, sad je sve. Šansa je ovo, ponovo Halilović šutira, ali bio je to slab udarac. Nema finiša. Da oni Siporek ja hoću samo još jednom da vam kažem. Dok pričamo. Ali vidite vi, napadi se smenjuju. Čas napadaju crni, čas napadaju zeleni. Tempo je zaista visok, pogotovo za ovaj rang takmičenja. Stričević prebacuje na desnu stranu. Na desnoj strani nalazi se sa brojem 2 legenda Grujić. Grujić vraća nazad do broja 7, to je Krstić Darko. Darko proigrava, ponovo je ovdje sa brojem 4. To je Daničić Vojica. Daničić ubacuje šut glavom, bravo! Bravo! Bravo, Vrtnik smanjuje i dovodi neizvesnost u ovu utakmicu. To sa brojem 9, Stričević Vladislav. Sad, ako bi jednom brzom akcijom savladali još jednom golmana, još da jedan tutnu i onda se igra. Onda postaje još zanimljivije. Ne mogu vas čuti, ja samo sam želio da vam kažem. Oni vas ne čuju, to je snimak. Nismo žičano vezani za teren. I nemamo dole reprodukciju zvuka. Mi žičano nismo vezani za te. To je odigrano neki dobro, dan. Ma ja sam ponešen, jel bio? I ponovo sada kreću. Vidite ovu sad borbu. Vidite ovu borbu dve šestice i devetke. Pa jednog drugog predriblo. Trećeg vrti u krug kao na petoparcu. On je navikao na malom futbolu. Ja ga znam sa malog futbala. I joj, napuca svoga. Ja ga znam sa malog futbala. Ovo je prekid. Petoparca. Sa petoparca ga poznajem izuzetno. Na malim prostorima lazi Srđa. Nemam u Sremenu. Al ne da se ni Hajduk, evo vidi se, jaka jedna samosvesna ekipa. Šut! Sve, evo, iznudio je intervenciju Močića, ako se ne varam, jel? Močić, ostaje 2-4. Ostaje 2-4 i ukoliko u narednom nekom kratkom periodu ne uspeju da zabiju još jedan, bojim se da nema svrhe, jer približavamo se već kraju utakmice. Ali evo, otvorio se Hajduk. Brzi voz! Otvorio se Popularni Hajduk. Popularni brzi voz, Lazić brzi voz, novi brzi voz, kroz Prokop nakon prolazi. Nakon ovog drugog gola, Hajduk umjesto da se još više povukao, što je zanimljivo, taktika je suprotna, oni su otvorili, tako dobro. I treba, i tako, to treba raditi. To je, mislim, dobro, to su taktike, evo. Šansa je ovo za Stričević. Traljavo. Kako si ovo promaći? Pa ovo nisi mogao da promaći. Inače, odlični Stričević. Pa ne može druže ovako, Stričević. Ponovo je ovo napad doma, međutim, presekli su ovo momci iz Divoša. I sada kreće akcija.
sa brojem 5, lopta polako prelazi na polovinu terena, da li je u Halilović, ja mislim da je Halilović, Halilović prolazi jednog, prolazi drugog, sa brojem 14, bit će ovo šansa, ubačena lopta traljavu, došla je nekako do Halilovića, šut! Au, šta ti, kako je skočao, neravno. Neravno. Neravno je brano, neravno je pored gola. Čudi me da eno im Valjak tamo. A šta misliš? Eno im Valjak tamo, da oni nisu. Pa nije ovo da kažem banijski derbi kod vas tamo, pa da mora da bude džombasto. Ali ako mu dezodorans ne daju, koliko klubu uopšte daju da kažem prave engleske travice da je on posebno? I da bude zarava. Nemojmo ulaziti u engleski mislim. A hoću da ti kažem, raspodela je. Raspodela. Šansa je ovo za goste, međutim, ono Boga mi sve ono što je pogrešio, prvo igra se Moć, ne se igrati, Močić bacit se dole na loptu. Halilović je mogao uzeti, samo da je nogicu uzeti, pružio, malo opet. Jer golman smer rukom, a igrač ne smer. Šta? Golman smer rukom, a igrač ne smer rukom. Mislim, govorim, ako ima neko ko spravilimo futbola, nije upoznat. Jer ja volim da privučem novu publiku, ja sam takav ljubitelj futbola. O, ode ovo gore. Ode kod komšije Rakića. Ode kod Rakića u tor. Oj, Rakiću, dolje vamo. Dobro, kad gleda besplatno sa isto, kada gaže, neka mu i malo razbije prozor. Čija li ono vila gore, da mi je znati? Ne znam, ja mislim, pričaju ljudi da je koji je to funkcioner? Ne znam se. Kraj utakmice. Zaista, Ferik, nevjerovatno. Evo, Močibo, prvi put sam srećan i zadovoljan što sam me pozvao u emisiju, što sam imao prilike i nema veze što smo se sporečkali. Ja opraštam, ja ti sve opraštam. Evo da prvi put da se sada sretam, do sada smo već bili. Pa mislim, zbog futbala, ja nisam, više sam zbog futbala, ne zbog nas dvojice, jer nismo mi tu zbog nas dvojice. Ali da se vratimo, odlična utakmica, odlična predstava. Pobedili su gosti. Rudar Vrdnik je izgubio kući od Hajduka iz Divoša rezultatom 2-4. Ovom utakmicom Hajduk iz Divoša jer sam neki kulen, dosta ljuti, malo me je to poremetilo jer treba dosta da pričam, ipak je ovo emisija u kojoj se priča, a vraća mi se na grlo. Dakle, 2-4 sa ovim bodovima gosti idu dalje, gosti hvataju priključak sa gornjim delom Sremske lige. Ja ne znam koliko klubova ide u viši rang takmičenja, nisam pratio dva. Kao što je i rečeno, u kući fudbala oni će odlučiti verovatno zadnji dan. To je to. Razumete šta hoću da kažem. Videli smo odličan meč, videli smo 6 golova. Praznik fudbala Podnobanjskog lečilišta. I da kažemo kroz onu pesmu, nigde nije bolje nego kada topla voda lečilišta Banjskog Branko Radičević polila je meni krilo. Izlečenje ptici daleko. Drago bilo, tako nešto, ali znamo svi šta hoće pesma da kaže. Međutim, imamo uključenje direktno sa terena. Dado Bogdan je dole, priča sa nekim od aktera meča. Dado, možeš komotno. Tako je stvarno, sjajno prvo poluvreme. Kako to komentarišite? Slažem se, na vreme smo otvorili utakmicu, dali smo 4 gola na vreme. Posle je već bilo ono što kaže na leru, ali uspjeli smo, na kraju su nas stisli, bili su blizu čak da daju još koji gol, ali mislim da smo zasluženo pobedili. Njima sve čestitke na borbenoj igri. Agilni Jarežina, odličan, fair i korektno, borio se. Suma sumarum utakmice. Nema što da se doda. Imamo još jedno uključenje. Mislim da je naš leteći reporter dole sa predsjednikom domaćeg kluba. Uprava Napolje. Čulo se sa tribina 90 minuta i zato smo i doveli predsjednika. Šta nešto ima u klubu? Šta se desilo? U klubu štima sve, Ćiro. Prvo bih hteo da čestitam gostima na zasluženoj pobedi. Dali su nam za neki 15-20 minuta brza 4 gola. Posle toga smo se malo prenuli, počeli da igramo, imali nekolicinu dobrih šansi, od toga dve pretvorili u go, do kraja utakmice bilo je gusto, međutim, eto, nismo uspeli da izjednačimo, što bi po meni bio realan rezultat za ovu utakmicu. Fina, pomirljiva izjava nakon jedne lepe utakmice po lepom vremenu, nakon 2-4. Šta da kažemo dalje, ili imate vi nešto da dodate? Pa slažem se, evo, ja nema šta da dodam, mislim da je i predsjednik kluba shvatio ko je bio bolji danas, evo, i da je dao jednu dobru ocjenu i u pomirljivom tonu, oni će u Divoš ići podignute glave. Tako je. A kada smo već kod pesme i igre, kad već pričamo o tome,
poneli ste gitaru, pa... Pa ja bi, evo, možda i za kraj i za veselje navijačima Hajduka iz Divoša i samim igračima poželeo kraj i sreću za jednu pesmu iz Meksika koju sam ja nekad davno izvodio. Ajde, na svojoj prvoj singlici, više i to o Meksiku. Jednu pesmu ajde. Koja je, da kažem, tradicija tamo posle svake pobede. Ajde, aj, aj, aj! Ta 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 Ilija Dukić. Ta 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 Ilija Dukić. Ta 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 ta. Aj, aj, aj! To bi bilo sve, dragi prijatelji. Vidimo se sljedeće nedelje kada ćemo gledati jedan od najvećih derbi susreta Bačke. Hvala i pratite i dalje Pravi fudbal. Prijatno. Nemoj stalno Ilija Dukić, pa Ilija Dukić. We'll be right back.